Žika je upoznao Maju u junu, a već u julu je znao da je ona za njega prava. Nisu znali da je njen jedini prethodni dečko Miloš jednu letnju noć proveo sa Perom, a jedan hladni dan sa Jasnom, koja je bila sa Nešom i pogrešno mislila da su antibebi pilule zaštita od onoga što bi svima moglo da im promeni živote. Jedan odnos bez kondoma može biti dovoljan da se inficiraš HIV-om. Ne možeš da znaš dok se ne testiraš. Pomozi sebi, sačuvaj druge, saznaj na vreme. Dobroveče, jako je važno, tačno je da znate svoj zdravstveni status i zato, bez obzira što nije 1. decembar, svaki dan treba misliti o tome da možda, ukoliko ste bili u nekim iskušenjima koje su sumnjiva, proverite svoj zdravstveni status tako što ćete otići u Zavod za javno zdravlje, u Bulevar Despota Stefana ili eventualno u studentsku polikliniku, kao naravno i u nekim drugim referentnim zdravstvenim institucijama gde možete uraditi proveru vašeg zdravstvenog statusa kada je u pitanju HIV/AIDS. Ono što treba svakako često misliti i često raditi, makar jednom u 6 meseci, to je da proveravate svoj zdravstveni status kod vašeg izabranog lekara. Ukoliko ste potencijalni pacijent ili ukoliko ste potencijalno ugroženi od moždanog udara. Kako ćemo da znamo da li smo eventualno mi ti koji ćemo imati problema kada je u pitanju moždani udar u nekoj životnoj dobi svojoj? Koliko je važna ta porodična anamneza, koliko neki drugi faktori rizika i zašto je moždani udar, između ostalih bolesti, također tih ubica? Večeras o tome razgovaram sa vašom i mojom gošćom, profesor dr. Ljiljanom Bumbaširević, načelnikom odeljenja za urgentnu neurologiju Klinike za neurologiju Kliničkog centra Srbije. Dobroveče, profesorka, dobrodošli. Dobroveče. Tihi ubica, kad kažemo između ostalog i za moždani udar, šta zapravo to znači? To znači u stvari da osoba ima više godina različite faktore rizika koji, pa ne možemo da kažemo uništavaju, ali razaraju krvne sudove i koja će jednog trenutka da dobije moždani udar. Bolest koja je izuzetno ozbiljna i izuzetno opasna. Prosto je već poznato da otprilike do skoro smo mislili 1/3 bolesnika umire u prvom ataku bolesti. Međutim, sad je nažalost otkriveno da to nije 1/3, nego da je to skoro 50%. Dakle, da je bolest visoko smrtna. Ali možda je čak negde i gora činjenica da otprilike negde 35 do 40% pacijenata koji su imali moždani udar ostaje trajno nesposobna da živi bez pomoći drugog lica. Dakle, jedna devastirajuća bolest koja narušava u svakom smislu kvalitet života. Kvalitet života, dovodi vas u jednu ponižavajuću situaciju. Pacijent je nepokretan. Za najosnovnije životne funkcije zahteva tuđu pomoć i negu. Ono što je u kontekstu onog što ste vi na samom početku rekli, što je negde možda ima nade za neki, odnosno daje razloga za optimizam, to je činjenica da tu bolest možemo sprečiti. A možemo je sprečiti tako što ćemo u stvari na vreme početi da kontrolišemo faktore rizika za koje se sigurno zna da pospešuju pojavu moždanog udara. Kad kažemo na vreme, šta znači vreme kada je u pitanju moždani udar i šta znači vreme, upravo ovo što ste rekli, kad je prevencija u pitanju? Kad je prevencija u pitanju, onda vreme znači da još u nekoj mladosti počinjete da kontrolišete faktore rizika. Recimo, u bogatim zemljama sveta, porodice u kojima se javljaju vaskularne bolesti, dakle u kojima se javlja moždani udar, infarkt srca ili okluzija perifernog krvnog suda, deca iz tih porodica počinju da se kontrolišu u osnovnoj školi, jer definitivno znači postoji izvesna porodična predispozicija da se neka bolest, čiji je uzrok bolest krvnih sudova, pojavi. U ostalim situacijama smatra se da negde već oko 20. godine je neophodno jednom godišnje uraditi proveru faktora rizika. Dakle, izmeriti arterijski pritisak, izmeriti masnoću u krvi, izmeriti šećer u krvi, baviti se fizičkom aktivnošću 30 minuta dnevno najmanje i, ono što je vrlo važno za našu sredinu, nije baš specifično, zdravu ishranu. I onda, ako ste to krenuli od 20. godine, ako su svi ti rezultati normalni, smatra se da je dovoljno jednom godišnje da ih proveravate dalje. Pa onog trenutka kad se pojavi neki od tih faktora rizika, onda ga je neophodno vrlo agresivno i vrlo ozbiljno lečiti i tretirati. I to je upravo put i način na koji su zapadnoevropske zemlje i Sjedinjene američke države smanjili učestalost razboljevanja moždanog udara za oko 42%. Da, to ste me baš zaprepastili kad ste mi rekli taj podatak negde pre emisije i to isključivo tom agresivnom prevencijom. Kad kažemo agresivna prevencija, što zapravo podrazumevamo pod tim? Znači, podrazumevamo da rano otkrijete da imate neki faktor rizika i da ga vrlo agresivno lečite s jedne strane i s druge strane da ste fizički jako aktivni, da se zdravo hranite i da u stvari pokušate da živite u nekoj situaciji koja neće biti uzrok stresa, jer stres sam po sebi dovodi vam do hipertenzije, hiperlipidemije, dijabeta i na taj način ste sigurni da ćete uraditi sve što vi možete da uradite da se spreči vaskularna bolest. To se odnosi i na infarkt srca kao i na infarkt mozga. Znači porodična anamneza i svi oni faktori rizika koji su inače faktori rizika i za mnoge kardiovaskularne bolesti uopšte jesu da i uzroci, potencijalni uzroci naravno moždanog udara. Kada su u pitanju žene i muškarci, ko češće oboljeva? Negde uvek impresija bar do skoro bila da je više muškaraca ima taj problem sa moždanim udarom nego žene. Vi ste mi rekli jednu potpuno drugačiju istinu, a to je da žene zbog starosne granice češće. Žene češće obolevaju od moždanih udara, muškarci češće obolevaju od infarkta miokarda, od infarkta srca i to se tumači činjenicom da žene duže žive. Tako da u stvari u tom periodu, jer kako god okrenete vaskularne bolesti su bolesti starije životne dobi i znači pošto je više starijih žena onda je učestalost bolesti u ženskoj populaciji veća, ne mogu da kažem značajno veća, ali veća. To je pokazano čak i u našoj sredini. Čak postoji sada u stvari jedan veliki pokret među profesionalcima koji se bave vaskularnim bolestima mozga. Osnovana je grupa, da tako kažem, ženskih vaskularnih neurologa u Evropskoj asociaciji za moždani udar koja se posebno bavi problemom ženske populacije kada se radi o moždanom udaru. I eto, veliko je zadovoljstvo što je iz naše sredine nekoliko kolega u stvari uključeno u tu žensku grupu. Mladi također sve češće se govori o njima. Mladi češće i mladi ono što je... I to su neke baš onako godine gde svi kažu da su zapravo najbolje radno sposobne, najbolje životne dobi. To je negde 33. četvrta pa do 45. šeste. Tako i to je bila karakteristika siromašnijih društava. Upravo zbog toga što se ovi faktori rizika nisu detektovali, nisu korigovali. Tako da se negde već godinama zna da otprilike 20% bolesnika, računajući sve bolesnike, je ispod 45 godina životne dobi. Međutim, sada je opet velika jedna, u stvari, epidemiološka svetska studija. Studija Svetske zdravstvene je nedavno objavljena koja je pokazala da i u ovim društvima sa dobrom kontrolom faktora rizika je značajno porastao broj mladih i da on izgleda više nije 20% u svim sredinama, nego da čak negde je više do 30%. Naravno, u ovim razvijenim, da kako kažem, bogatim društvima učestalost je veća kod mladih, ali to su recimo u Sjedinjenim američkim državama afroamerikanci, hispano stanovništvo, dakle socijalno niže kategorije koje imaju ovaj problem zdravstvene prosvećenosti o kome pričamo. Činjenica je da recimo kad je u pitanju infarkt miokarda postoji taj zlatni sat kada je potrebno da se dođe do takozvane trombolitičke terapije, da bi naravno i kvalitet lečenja posle bio što bolji, ali kada je u pitanju moždani udar postoji taj prozor, takozvani vremenski prozor, kada je jako važno da pacijent što pre stigne do odgovarajuće terapije, odnosno do lekara koji to može dati. Kako se to kada je moždani udar reguliše kod nas? Ko tu sve učestvuje? Za infarkt miokarda znamo da je recimo često su pominjale vaše kolege kardiologa kardiolozi, nemojte odlaziti sami, zovite hitnu pomoć. Oni su osposobljeni upravo za taj deo, te interventne kardiologije, dok se ne dođe do druge zdravstvene institucije, bolnice ili ustanove tercijalnog nivoa. Kada je u pitanju taj vremenski prozor kod moždanog udara, ko je sve tu jako važan i zašto je važan taj vremenski prozor? Pa taj vremenski prozor kod moždanog udara je 3 do 4,5 sata. Znači, to je period kad treba pacijent da prepozna moždani udar, kad treba da se javi hitnoj pomoći, jer to je najefikasnije. Kad hitna pomoć treba da se javi u odgovarajuću zdravstvenu ustanovu koja ima jedinicu za moždani udar i kada treba da se obavi skenerski pregled, specijalistički pregled i da se odluči da li je pacijent za tu trombolitičku terapiju. Znači terapiju koja rastvara trombotičnu masu koja je zapušila krvni sud. E sad, za razliku od infarkta miokarda, inače ja moram da naglasim, ali to uvek naglašavam, terapijski prozor u neurologiji je mnogo duži nego terapijski prozor. Da, kod infarkta je sat vremena. Ne, mnogo duži. Duže se za njega zna. A mnogo duže se zna, da. Infarkt je do skora bio lečen u prvih 12 sati, pa su se oni malo ubrzali, ali nažalost stanovništvo jako malo zna o tom terapijskom prozoru, zbog toga što su simptomi moždanog udara značajno složeniji nego što su simptomi infarkta srca. Kako da prepoznamo potencijalni pacijent to? Mi kada pričamo o moždanom udaru, obzirom da su različiti regioni mozga, različiti krvni sudovi, vi kad pogledate mozak vam diriguje kompletan život, znači sve, onda tu nastaje poprilična konfuzija i sada je u stvari tu uveden izvestan red i kaže se ovako: ako pacijent primeti da su mu se iskrivila usta, da mu pada ruka i da ne može da govori ili da ne razume tuđi govor, postoji šansa između 80 i 90% da je dobio moždani udar. Simptomi moraju da nastaju naglo. Jer sada je prilično komplikovana priča kad mi krenemo da objašnjavamo koje su sve simptomi. Dakle, trnjenje jedne polovine tela, oduzetost jedne polovine tela, gubitak ravnoteže, duple slike, gubitak vida. I to je nešto što u stvari je dosta zametno i što stanovništvo ne pamti. Tako da se sada praktično sprovodi kampanja gde se razmišlja i razgovara samo o ova 3 simptoma. I to su simptomi koje je naučena i hitna pomoć da pita pacijenta. Dakle, kad se javite, dispečer će vas pitati su vam se iskrivila usta, jer vam pada ruka, jer ste izgubili govor. Naravno, neće pacijenta ako izgubio govor, ali će familiju koja se javila. Rekli ste da on možda ne razume. Jeste, on i ne razume, ne može da govori. Ali, kažem, sa velikom verovatnoćom, i mislim da je to negde poruka koje bi bilo jako važno da pošaljemo u stvari našim sunarodnicima i našim građanima, jer je prilično jednostavno. Vi za infarkt srca imate gušenje, bol u grudima i svako ko to dobije istog trenutka se uplaši i shvati da mora da se javi lekaru. Tako da, znači, mi negde insistiramo na ova 3 znaka koja bi bila dovoljno da prepoznamo 80 do 90% naših bolesnika. Javljaju se hitnoj pomoći, dolaze u odgovarajuću instituciju. U Beogradu, u Srbiji sada postoji 20 centara koji daju trombolitičku terapiju, što je izuzetno veliki broj s obzirom na stanje zdravstvenog sistema. I mi negde, pošto pratimo sve pacijente koji su na teritoriji Srbije trombolizirani, mi negde tromboliziramo 1-1,5% bolesnika sa moždanim udarom. I sada to može da se kaže, to je jako malo. Međutim, svet u najrazvijenijim zemljama trombolizira negde 4-8%. Tako da mislim da smo mi lepo krenuli, naravno da moramo to da ubrzamo, naravno da tu sada mnogo čega fali, ali ono što imamo jako zainteresovane lekare koji su entuzijasti i blagodareći kojima funkcioniše 20 centara u Srbiji. I recite mi, profesorka, sa tom trombolitičkom terapijom, kada je pacijent dobije, šta sledi posle? Prvo, ono što moram kratko samo da kažem, znači, iako dođe na vreme, nije svaki pacijent za trombolitičku terapiju. Znači, to je terapija koja je prilično agresivna i koja sobom nosi izvesne komplikacije. Tako da mi imamo odgovarajući set pitanja, odnosno odgovarajuće kontraindikacije koje moramo da proverimo kod bolesnika. Ali kad dobije terapiju, u seriji u Srbiji 60 do 66% bolesnika ostaje bez ikakvog invaliditeta, što je ogroman procenat. Znači, u stvari imamo lek koji stvarno leči. koji zapravo obezbeđuje kvalitet života, one koji smo rekli da je na početku emisije, da je uvek ugrožen kada je u pitanju moždani udar. Apsolutno. Znači vi umjesto da imate osobu koja će ostati potpuno oduzeta i ležati u postelji do kraja života, vi imate pacijenta koji je funkcionalno potpuno u redu. I zato mi pokušavamo toliko da insistiramo na tom terapijskom prozoru i da u stvari skrenemo pažnju na moždani udar kao problem, jer to nismo rekle, ali moždani udar je bolest od koje se u Srbiji najviše umire. Moždani udar je bolest od koje u Srbiji, po našim procenama, nemamo prave epidemiološke podatke, ali smo radili jednu hospitalnu studiju u Beogradu i negde se procenjuje da negde oko 22 do 25.000 bolesnika godišnje u Srbiji se razboli od moždanog udara, što je ogroman broj. Pa sad uzmite ako tih 25.000, 50% umre u prvoj godini i ako 30 do 40% invalidiziranih ostane, kolike su to? To su desetine hiljada ljudi. Da. 36121111 je od ovog trenutka otvoren za vas. Imamo i pakete, poklon pakete prijatelja i saradnika Radio Televizije Studio B, Gradske zdravstvene institucije, Apoteke Beograd, koji su pripremljeni za vas koji se javite, naravno, i učestvujete s nama u ovoj emisiji. Vidjet ćete i telefon na vašim malim ekranima. Da li u ovom trenutku, profesor Bumbaširević, u Srbiji postoji dovoljno dobrih i kvalitetnih terapija, ne samo trombolitičkih, nego i ostalih modernih terapija koje se daju u onom daljem toku lečenja, naravno, i tretiranja ljudi koji su imali problema kada je u pitanju moždani udar? Pa nas dve smo nešto malo pričale pre emisije, da prvo ja kad izrazim zadovoljstvo svi misle da je to tako neka kokjetarija, ali ja stvarno mislim da sam ovako profesionalni vek začinila, da tako kažem, sa velikim zadovoljstvom da bolest koju sam se jako dugo bavila, stvarno mislim da se leči. Dakle, prvo pričali smo o jedinicama za moždani udar koje definitivno daju najbolje rezultate u lečenju moždanog udara. I odlično je Srbija pokrivena, upravo to ste sjajno rekli, s obzirom na naš zdravstveni sistem. Nisu sve jedinice za moždani udar, ali jeste. Tu bi moralo još dosta da se napravi tih jedinica. Imamo, dakle, lek, trombolitik. Mi praktično taj rekombinantni hemiplazminogen aktivator, koji je jedini lek koji se do sada primenjuje, imamo kontinuirano, znači nema problema sa lekom. Ono što je druga stvar, imamo u stvari preventivne lekove za koje do pre par godina se nisu primenjivali kod takvih pacijenata. Znači imamo statine za koje se zna da jako mnogo pomažu u sprečavanju moždanog udara, na neki način čak i lečenju, jer je manji deficit ako date statin na vreme. Imamo lekove antiagregacione. Ono što je poslednjih godina jako interesantno, to su antikoagulantni lekovi. Dakle, definitivno postoji grupa srčanih bolesti najčešće, i to su pacijenti koji treba da uzimaju lekove protiv zgrušavanja krvi, jer se zna da su to pacijenti koji su u riziku da naprave moždani udar. Naročito se to odnosi na bolesnike koji imaju veštačke valvule, koji imaju atrijalnu fibrilaciju, dakle aritmiju apsolutu, koji imaju neke velike dilatativne miokardiopatije sa oštećenjem srčanog mišića. I sada ti pacijenti su bili zaštićeni dosadašnjom terapijom koja je bila prilično nekomforna. Nekomforna pre svega zbog toga što su to bili bolesnici koji su morali jednom u 10 dana, 15 dana ili mesec dana da daju krv da bi se videlo da li je stepen njihove antikoagulisanosti dovoljna. To je prvo vrlo retko, jer mi ne znamo šta se dešava u međuvremenu, jer ti lekovi su pravili u stvari različite zajedničke reakcije sa hranom, sa drugim lekovima, i ta terapija je bila u stvari upravo zbog tog nekomfora vrlo retko primenjivana. A ta antikoagulantna terapija je moćna. Znači ona sprečava najviše moždani udar, dabome, i to su pacijenti koji ako uzimaju pravilnu terapiju su zaštićeni 60 do 70%. Znači 2/3 njih neće dobiti moždani udar. Zapeta, profesorka, imamo Marinelu na vezi, da damo prednost. Marinela, dobroveče u program. Marinel, dobroveče u programu ste. Izvolite, slušamo vas. Da li nas Marinel čuje? Ništa, 36121111 je i dalje otvoren za vas. Idemo dalje. Nastavljamo. Dakle, sada je pojavila se jedna potpuno nova grupa lekova koja je dobra zbog toga što sve one nedostatke koje je ovaj lek imao praktično nema. Znači, ne morate da kontrolišete krv, vreme, imate fiksnu dozu koju uzimate. To su lekovi koji ne pravi interakcije sa hranom, sa lekovima. Znači, potpuno jedna nova terapija koja je izuzetno komforna, izuzetno dobra i isto tako moćna, znači sprečava pojavu moždanog udara u 60-70%. Mi smo jako zadovoljni zbog toga jer naši pacijenti više nemaju taj problem, jer vi imate recimo puno mesta u našoj zemlji da pacijent nema gde da prekontroliše kakvo je njegovo vreme krvavljenja. I to su pacijenti koji su bili ostavljani bez takve terapije, jer ona je na neki način i rizična. Da, izvinite samo što vas prekidam, a rekli ste malo pre recimo da normalno za tromboličku terapiju nije svaki pacijent, kao što nije svaki pacijent za svaku terapiju. Da li sada, kada je u pitanju ova antikoagulantna terapija, jeste svaki pacijent za nju ili ne? I ko to procenjuje? Koliko je važno da to zna lekar u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koji treba da prepozna neke simptome ukoliko ima nekih poteškoća pre nego što dođe do onih 3 simptoma koje smo naveli, a to je pad vilice, nemogućnost govora i ruka koja je oduzeta, da bi se to prepoznalo? Pazite, nigde ne postoji lek da je svaki pacijent za njega. Znači, ti lekovi koji su sad se pojavili su pre svega moćni u sprečavanju pojave moždanog udara kod pacijenata sa atrijalnom fibrilacijom. Znači, imate ove pacijente sa veštačkim valvulama koji nisu za taj lek, imate pacijente sa tim miokardiopatijama koji također nisu za taj lek, jer to još uvek nije dokazano. Za ove je definitivno pokazano. Mislim da u tu priču mora da bude uključen kardiolog od početka, koji je izuzetno značajan, jer on u stvari sprovodi primarnu prevenciju pojave moždanog udara. Znači, čim otkrije atrijalnu fibrilaciju, pacijent mora da dobija antikoagulantnu terapiju da se ne bi pojavio moždani udar kod njega. Mi u stvari počinjemo da tretiramo pacijente u sekundarnoj prevenciji, jer mi vidimo pacijente sa već moždanim udarom. Zašto je sada cela ta priča negde za nas i jako interesantna? Ja sam vam malo prepomenula... Evo, izvinjam se, Branka, da ne bude da opet pukne veza. Branka, dobroveče. Dobroveče, Branka. Dobroveče. Izvolite, čujemo vas, imamo očito nekih tehničkih problema, izvinjavamo se, izvolite, slušamo vas. Da pohvalim vašu gošću i tema vam je odlična. Hvala, imate pitanje? I taj protekcijens, to se pije preventivno, kako sad ništa... Šta, da li se pije? Da li se protekcijens, taj lek pije preventivno ili to već kad nastupe neki simptomi i bolesti? Ne znam na koji lek mislite. Protekcijens, sad je bilo malo pre... Pokazali ste možda negde protektin. A možda je to mislite na ovaj protektin koji stoji na stolu. To nije lek, to je pomoćno lekovito sredstvo. Ali možda mislite da li je potrebno nešto da se pije kao pomoćno lekovito sredstvo u prevenciji moždanog udara, jel? Upravo to. Hvala što ste se javili. Paket Apoteka Beograd čeka vas sutra u našoj TV organizaciji na 21. spratu. Izvolite doći. Da li postoje, sem ovih lekova normalno o kojim pričamo, što je evidence-based u medicini, naravno i farmakologiji, da li postoje, evo, pita gledateljka, možda eventualno neka takozvana pomoćna lekovita sredstva koja se mogu piti u prevenciji tih vaskularnih i potencijalnih oboljenja vezanih za moždani udar? Pa znate kako, ja kao profesionalac prosto moram da se ponašam kao neko ko radi samo evidence-based medicinu, znači mi u stvari dajemo samo ono što je dokazano u velikim studijama, na velikim brojevima i prosto jedino u to verujemo. Tako da ja uvek mojim pacijentima kažem, ukoliko misle da i ukoliko čuju, jer jako mnogo se priča o tim pomoćnim terapijskim sredstvima, onda je jako važno da se uzima nešto što ne šteti. Znači da se proveri da nema nekih nus efekata, ali ja stvarno ni ne znam da li postoji nešto što... Mi smo svojevremeno imali ogroman broj lekova koje smo davali negde kad sam ja počinjala da radim, za koje nije bilo dokaza da deluju i koji su godinama korišćeni u praksi da bi jednog trenutka u relevantnim vodičima, pa između ostalog i u našem nacionalnom vodiču, bilo rečeno to su lekovi koje ne treba primenjivati jer nemaju dokazano nikakvo dejstvo. i da se vratimo mi našoj priči. Da se vratimo priči. Pre Branke. Znači, zašto je za nas bio zainteresantan? Evo, izvinjavam se, Jelena. Evo, ja taman kad krenem nekako dobro, nema problema. Jelena, dobroveče, u programu ste. Halo. Izvolite, slušamo vas. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje, izvolite. Htjela bih da pitam, moja je mama imala moždani udar. Imala je infarkt prošle godine, a sada je dobila moždani udar. Da li postoji mogućnost da taj infarkt i ovaj moždani udar ostave posljedice na... A kako je mama sada, pretpostavljam da je to bitno profesorki, u kakvom je stanju sada? Pa, priča nerazgovetno, priča neke nebitne stvari koje uopšte nisu bitne. Vraća se nešto unazad što je možda bilo pre 40 godina ili tako. Hvala, Jelena, što ste se javili. Vaš čeka paket Apoteka Beograd sutra na 21. spratu Palate Beograđenke u TV organizaciji, verovatno te udružene. Ti udruženi zdravstveni problemi, koliko mogu biti zaista opasni po kvalitet života? Pa u svakom slučaju, prvo neko ko je dobio vaskularnu bolest, bilo infarkt, bilo moždani udar, je u mnogo većem riziku za sljedeći atak bolesti u odnosu na osobu koja nije dobila. Zna se tačno da prosto neko ko ima jedan moždani udar sa velikom verovatnoćom će 1:10 u sljedećih 5 godina dobiti sljedeći. Tako da je jako važno kod ovakvih pacijenata kao što je gospođina majka raditi tu sekundarnu prevenciju, redovnu kontrolu i kod neurologa i kod kardiologa. Ovo što je gospođa rekla da pacijentkinja govori nepovezano, to sad može da bude različita priča. Može da bude činjenica da je tokom moždanog udara bio oštećen govor, dakle jedan od ovih simptoma o kojima smo pričali, da gospođa ima problem i sa razumevanjem i sa izgovaranjem i zato se čini da priča nepovezano s jedne strane, s druge strane posle moždanog udara vrlo rano mogu da krenu znaci demencije. Naročito ako je moždani udar u nekim regionima mozga koje mi zovemo neki teritorijalni infarkti koji u stvari pogoduju pojavi demencije, onda to može biti znak i toga i o tome u svakom slučaju treba da vodi računa nadležni neurolog koji je lečio moždani udar i kome pacijentkinja sigurno dobro poznata. Kad kažemo profesorka, molim? Katica, dobroveče. Katice, u programu ste, slušamo vas, dobroveče. Halo? Katice, izvolite, dobroveče. Izvolite, čujemo vas. Htela sam da vas pozdravim i da pitam doktorku, meni su nešto počeli da učestalo pucaju kapilari u levom oku. Da li to ima veze sa krvnim sudovima glave? Jer mi je oftalmolog rekao da su sve što se tiče oči i sve je u redu. I vas, Katice, čeka poklon paketa Apoteka Beograd sutra na 21. spratu Palate Beograđanka. Profesorka? To ne mora, ako pucaju kapilari u levom oku, odnosno u vežnjači, u konjuktivi, onda to ne mora da ima nikakve veze sa cerebralnim krvnim sudovima direktno. Ako je to pitanje očnog dna, znači nečega što može samo oftalmolog da vidi, onda može da ima... To je ono kad merimo očni pritisak, jel? I očni pritisak i kad se gleda očno dno. Tačno se gledaju krvni sudovi na očnom dnu, onda to može da ima veze i da bude povezano sa cerebralnom cirkulacijom i ukoliko je očno dno u pitanju, onda je potrebno uvek uraditi ultrazvuk krvnih sudova vrata da se vidi kakvi su, jer to nam je u stvari jedna dobra kontrola da vidimo kakva je ta glavna moždana cirkulacija. Kad kažemo masivni moždani udar, čujemo često da se za nekog pacijenta kaže imao je masivni infarkt ili masivni moždani udar. Što to zapravo znači? To znači da je u stvari zahvaćen veći deo mozga, odnosno da je zapušen ili pukao. Mi uglavnom ovdje pričamo o zapušenom krvnom sudu, jer to je mnogo češće. Veliki krvni sud koji, na primjer, vaskularizuje, odnosno hrani krvlju celu hemisferu. I onda vam je tu prisutna kompletna oduzetost, neosećanje, skretanje pogleda, smetnje vida u toj polovini vidnog polja, krivljenje lica sa te strane. Ako je dominantna strana, onda govor. Tako da je to nešto što je u stvari najgore za lečenje i što je definitivno najopasnije po život i po težak invaliditet za pacijenta. I poslednje uključenje za večeras. Darinka je na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, poštovanje. Hvala. Htela sam da pozdravim profesorku i vas i da iznesem jedan problem u našem zdravstvu, ako je to moguće. Izvolite, samo brzo. Letos sam zakazala, pošto sam imala probleme sa aritmijama i nikad pre toga nisam ni imala potrebe da idem kod kardiologa, niti je trebalo da idem. Dobila sam uput, otišla u Dom zdravlja Novi Beograd u bloku 44 kod kardiologa navodno, koji me je uradio EKG, dao lekove, gomilu lekova. Ja otišla kod svog lekara ordinirajuće koji mi je prepisao lekove i ja već od juna meseca gutam kao budala gomilu lekova, da bi se na kraju ispostavilo da čovjek uopšte nije kardiolog, nego je leto bilo pa nisu imali koga pa ga ubacili da radi, valjda voli da bude kardiolog. Ne mogu da verujem da se takve stvari događaju. I džabe ova žena priča i ubi se pričajući šta je sve potrebno da bi se ljudima pomoglo i koje je vreme potrebno da bi se pomoglo ako se takve stvari dešavaju u zdravstvu. Darinka, hvala što ste se javili i vas čeka paket Apoteka Beograd sutra na 21. spratu Palate Beograđenka. Ja bih vas samo uputila da sve ovo što ste nama ispričali, vi apsolutno imate pravo kao građani nove zemlje, poreski obveznik, naravno zdravstveni osiguranik, da se žalite ustanovi za koju mislite da je napravila takav propust. Imate zaštitnika osiguranika, to je novi institut ustanovljen od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i oni su sigurno prava adresa za ovakve priče. Znači, potražite zaštitnika osiguranika, rekao ste, čini mi se, Dom zdravlja Novi Beograd. Znači, on se nalazi ili u Domu zdravlja Novi Beograd ili na opštini Novi Beograd. Sve ovo izložite i verovatno ćete dobiti, neverovatno nego sigurno, neku povratnu informaciju. A meni samo, profesorka, još pre nego što napravimo kratku pauzu zbog EPP bloka i ulaska naše druge gošće, hoću samo da vas pitam, evo sad se tu negde pomenula i primarna zdravstvena zaštita, ja sam to nešto i na početku nagovestila, koliko je važno da izabrani lekar, na prvom mestu izabrani lekar opšte prakse u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a onda i internisti kardiolozi negde koji postoje u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, znaju dobro da procene na osnovu vodiča dobre kliničke prakse koji postoje kada je naravno i moždani udar u pitanju i koliko je ta saradnja, edukacija u vašoj struci, odnosno u vašoj specijalnosti bitna za naravno opšte dobro i opšte zdravlje svakog pojedinačnog pacijenta. Kako da ne? Pa mislim, odgovor je mnogo je važno i vi to i znate i potencirate i to je i najvažnije, jer bolje sprečiti nego lečiti. I ja se sećam, mi smo pravili neke ove manifestacije oko dana moždanog udara koji je negde u oktobru i tu su bili ovi bazari zdravlja gde su naše kolege iz primarne zdravstvene zaštite bili dragoceni saradnici i vrlo motivisani da budu uključeni u sve te preventivne programe i u sve te preventivne priče. Tako da mislim da oni imaju jednu izuzetno važnu ulogu. Jedino se pitam koliko imaju vremena da se bave time, s obzirom da kad odem kod mog izabranog lekara, to je tolika gužva da ja mislim da on apsolutno nema vremena mimo onih prepisivanja recepta i nekih najosnovnijih rutinskih pregleda. Koliko god je dobar lekar, mislim da nema vremena da se bavi time onako kako bi ona mogla to da radi. Tako da negde možda neku organizaciju napraviti gde bi oni više mogli da se posvete zdravim ljudima. Jer to je posao, to je u stvari priča zdravih ljudi. Tako je, to je ta agresivna prevencija o kojoj smo pričali na početku, zbog kojih su zapadne zemlje i Amerika smanjile oboljevanje od moždanog udara, jeste za 42%, što je sjajno. A mi povećali za 100%. A mi povećali za 100%. Da li ste zadovoljni novim pravilnikom koji je stupio na snagu o lekovima 1. januara ove godine, bar što se tiče liste koja je vezana za neurološka oboljenja? Ja moram da vam priznam da ne znam. Nisam upućena, mi nismo imali... Ali ste zadovoljni ono što ste rekli sadašnjim trenutkom u terapijskoj paleti kada je u pitanju urgentna neurologija? S tim što imamo problema sa ovom antikoagulantnom terapijom, to je nova terapija koja je zaživela u većini zemalja sveta. Mi nekako uvek gledamo zemlje u regionu i koja je zaživela i u Hrvatskoj i u Sloveniji. Mi se nadamo da će tu terapiju naši pacijenti sada kupuju I to vrlo rado kupuju zbog toga što su to ljudi koji su imali aritmiju, koji su se mučili, koji su zbog aritmije dobili moždani udar, shvatili šta znači moždani udar i u stvari odlučili da sebi priušte. To su lekovi koji su poprilično trenutno skupi za naše okolnosti, ali prosto ljudi nemaju izbora i odlučuju se da ih nabave. I ja kažem, nadam se, ne bi da ovo zvuči kao neka propaganda, ali nadam se da ćemo to pitanje u našoj sredini rešiti. Što pre. Što pre, naravno. Idemo na EPP blok, a potom se vraćamo pričom u studiju. Riba ribi grize rep. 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 Riba, ribi, grize, rep. Riba, ribi, grize, rep. Riba, ribi, grize, rep. Riba, riba, ribi, grize, rep. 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 Rep. Riba, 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 riba. Naravno da ćemo sve prepreke pokušati da savladamo zajedno. Tome služe i ovakve edukativne informativne priče iz oblasti zdravstva i zdravstvene zaštite, kada je emisija Beograd zdrav grad u pitanju. I zato zajedno sa nama večeras u studiju prvo nam se pridružila i direktorka Apoteka Beograd, jedne od najboljih i najreferentnijih zdravstvenih ustanova u gradu Beogradu, magistar farmacije, specijalista, menadžer i direktor Apoteka Jasminka Bjeletić. Dobroveče i dobrodošli. Hvala. Pomenula sam malo pre sa profesorkom Bumbaširević, njeno zadovoljstvo, odnosno njenu informisanost vezano za novi pravilnik o lekovima koji je stupio na snagu 1. januara 2015. godine. Znamo da su mnogi lekovi pojeftinili, znamo da su dodati nekde oko 250, čini mi se, novih lekova za neke grupacije bolesti na listu i ono što se nameće logično kao pitanje u ovom trenutku, Jasminka, kakva je snabdevenost Apoteka Beograd, evo na današnji dan, kada su u pitanju ne samo lekovi sa ove liste, nego generalno sve što je ono čime se bavi Apoteka Beograd. Tako je. Apoteka Beograd u primarnoj zdravstvenoj zaštiti kao zdravstvena ustanova snabdeva redovno građane lekovima, građane grada Beograda na svih 17 beogradskih opština, tako da se nama ništa tu nije mnogo promenilo. Mi smo primenili novi cenovnik sa 1. januarom 2015. godine i po našem tenderu koji smo imali iz prošle godine, koji važi do februara meseca, obezbedili smo normalne zalihe svih potrebnih lekova koje ćemo imati, naravno, do momenta dok se centralizovani tender koji organizuje Fond za zdravstveno osiguranje ne realizuje. Posle potpisivanja okvirnog sporazuma koji će RFZO uraditi, Apoteka Beograd potpisuje pojedinačne ugovore sa izabranim dobavljačima, tako da mi u ovom momentu ćemo sigurno imati dovoljne količine lekova, svih potrebnih lekova sa pozitivne liste dok ne budemo potpisali te nove ugovore. Dok ne bude bila centralizovana javna nabavka. Tako je, centralizovana javna nabavka je već u toku, znači ona je raspisana polovinom prošlog meseca i planira se da se realizuje krajem februara, ali mi imamo potrebne zalihe i imamo mogućnost da po našem starom tenderu, dakle, nabavimo sve potrebne lekove i do kraja marta, čak i aprila meseca, tako da ćemo potpuno spremno dočekati taj moment kada RFZO potpiše okvirni sporazum. E sad, za građane je to jako važno, naravno, kad su im neki lekovi pojeftinili od 30 do 50%. Kad sada na toj novoj listi lekova imamo nekih 200 ili 250 novih lekova koji su takođe sada dodati na listu, odnosno idu o trošku fonda. Ali kad su u pitanju apoteke, koliko to vama može da bude minus ili plus u poslovanju? Prvo da kažem da što se tiče primarnog nivoa, mi imamo oko 60 novih lekova na pozitivnoj listi. Ova druga grupa lekova se odnosi na sekundarni i tercijarni nivo zaštite, jeste na bolničke, za bolničku upotrebu su to lekovi, ali u svakom slučaju ta grupa lekova koja je sada došla na pozitivnu listu ima sniženu cenu, što znači za našeg pacijenta učešće koje je smanjeno u smanjenom iznosu finansijskom koje oni izdvajaju za te lekove, tako tako da će svakako dostupnost lekovima se poboljšati u tom smislu, ali ovo što je bilo vaše pitanje, mi svakako lekove i sa negativne liste ćemo obezbediti, jer su neki lekovi prešli na takozvanu negativnu listu, odnosno ne refundiraju se od strane Republičkog fonda i pacijenti će, da kažem, i u našim apotekama moći uvek da dobiju informaciju koji su ti lekovi dobome, koji oni mogu da obezbede naravno za svoj novac, dok se ne proširi ta lista lekova i nekim inovativnim, kako u fondu obećavaju, obzirom na određene uštede koje će sada njihova, odnosno naša zajednička kasa osiguranja imati od ovih sniženja cena lekova. Dobro, naravno svi se nadamo da ćemo i mi doći pod grupu zemalja koja ima za mnoge grupe bolesti upravo te moderne inovativne lekove, to nam je i više nego neophodno, ali u ovom trenutku ono što je važno to je da vi širite kapacitet vaših apotekarskih ustanova. Ono što ste planirali za 2015. godinu, evo koliko, čini mi se 14. preko sutra će se već ostvariti. Otvara se nova apoteka u Obrenovcu. 15. se otvara renovirana apoteka u Domu zdravlja u Obrenovcu. A 15. znači 14. dobro. Ja vas pozivam, u 12 sati ćemo imati to svečano otvaranje renovirane apoteke koja je nažalost bila u poplavama u Obrenovcu potpuno uništena. Imali smo još jednu apoteku u centru Obrenovca koja je također bila uništena, ali smo nju ranije uspeli da pripremimo za naše građane da mogu da imaju dostupnost svim našim lekovima i preparatima apoteke Beograd. Tako da apoteka u Obrenovcu u Domu zdravlja je još većeg značaja, obzirom da svi pacijenti koji tamo dođu kod lekara i prime odmah terapiju ili dobiju recept, mogu odmah i da je preuzmu naše apoteci. Mi smo je uradili uz donaciju našeg dobavljača u smislu prostora, glavnog projekta za taj prostor, ali smo iz naših sredstava, sopstvenih sredstava, izvršili opremanje te apoteke koja će dakle biti potpuno moderna, jer objekat, ambijent je isto važan za korisnika usluga u pruženju farmaceutske zdravstvene usluge, koji mora da zadovolji sve one principe marketinga, a to su ambijent u koji pacijent uđe, cena koja mu se ponudi, o kojoj smo već i pričali, zatim sam proizvod koji se nudi i sve to zajedno naši kao apoteku Beograd izdvojiti od naše konkurencije, jer sami znate da sada državni sektor nije jedini taj koji je prisutan u farmaceutskoj zdravstvenoj zaštiti, već smo izjednačeni sa privatnim sektorom i ono što naš pacijent ne treba da zna jedino je u koji vid poslovanja ulazi, da li je privatni ili državni vlasnik objekta, važna je usluga koju dobije, da ona bude vrhunska, da naš, i mi na tome insistiramo, da naš farmaceut bude potpuno edukovan, da može da pruži pravi savjet i uslugu, jer kao što ste vi na početku emisije već pričali, promocija zdravlja, prevencija bolesti i dostupnost lekovima jeste naša obaveza po zakonu o farmaceutskoj zdravstvenoj zaštiti, tako da pored promocije zdravlja koja ide u susret zdravlju, tu je i prevencija bolesti koja je usmerena ka bolesti i koja se znači po 3 nivoa rešava u našoj zemlji uz ove interventne mere koje je predvidela Svetska zdravstvena organizacija, odnosno zdravstvene aktivnosti, koje su upravo to o čemu sam pričala. Moramo istaći da farmaceutska zdravstvena zaštita upravo tu jeste našla svoje pravo mesto i ima svoju pravu ulogu, obzirom da smo mi najdostupniji zdravstveni radnici i da pacijenti u našim apotekama mogu da preventivno na primarnom nivou dobiju uputstva kako će se odbraniti od bolesti u smislu imunizacije, znači vakcinacije, generalno svih zaraznih bolesti, zatim zaštite životne sredine i kod nezaraznih bolesti kao što su moždani udari i kardiovaskularne bolesti o kojima ste danas pričali. Naravno, apotekar je i savjetodavac na prvo mesto. Tako je. Zatim u delu sekundarnog nivoa prevencije od bolesti, gde se bolest rano detektuje, da farmaceut također može značajno da pomogne pacijentu pacijentu u smislu saveta da treba da ode kod lekara, u smislu da primeti određene faktore rizika koje pacijent ne izbegava, jer ti faktori rizika mogu da se neki preveniraju. Svetska zdravstvena organizacija je definisala 7 faktora rizika, gde je visok krvni pritisak, visok holesterol, gojaznost, zatim nedovoljan unos voća i povrća, visok unos soli, šećera itd. Tako da u svemu tome mi značajno možemo da pomognemo našim pacijentima, korisnicima usluga i da na taj način dovedemo do smanjenja ulaska pacijenta u ovu sekundarnu i tercijalnu fazu ranim otkrivanjem bolesti. Znači možemo da sprečimo da dođe do onesposobljavanja pacijenta za radne aktivnosti, da se u toj tercijalnoj fazi uradi što bolji rehabilitacija, gde ćemo također ga usmeriti na ovo o čemu danas pričamo, gde i edukativne tematske emisije kao što je vaša također mogu da pomognu da se naši korisnici edukuju dodatno i da shvate značaj ovoga o čemu pričamo i da jednostavno pomognu i sebi, uz da pomenem i ove faktore rizika na koje se ne može delovati, a to su pol, starost i porodična anamneza, ali sve to zajedno kada se uzme da pacijent treba zna da eventualno ima tu porodičnu anamnezu i rizik od kardiovaskularnih bolesti ili moždanog udara koje ima u porodici, na vreme se preventivno javi i eventualno čak i preventivno deluje u smislu upotrebe tih pomoćnih lekovitih preparata koje mi izrađujemo u našim apotekama, jeste u galenskim uslovima. I to je novost isto, otvarate još jednu galensku apoteku. Mi otvaramo, tako je, još jednu galensku laboratoriju koja će upravo izrađivati galenski preparate koji su čajevi u smislu najpopularnije medicine i farmacije sa kojom je i počela farmacija kao nauka o upotrebi, ako hoćemo tako da kažemo, i biljnih droga u lečenju, aktivnih principa iz biljaka koje smo mi znači sastavili po važećim farmakopejama sa sastavom i dozama koje su optimalne za upotrebu i sa kombinacijama koje mi poznajemo, tako da ćemo izrađivati galenskom izradom, znači izradom tih lekova koje će Ministarstvo zdravlja staviti na listu galenskih lekova u nove laboratoriji koju planiramo za sredinu ove godine da otvorimo. Gde će biti, u kom delu Beograda? Ta galenska laboratorija će biti u Žarkovu, u našoj sadašnjoj apoteci Žarkovo, koju mi izmeštamo u novi objekat koji pripremamo i otvoramo u martu mesecu ove godine. Znači, renovirana apoteka u Obrenovcu biće otvorena 15. sada, to je četvrtak, čini mi se, jeste, 15. januar, u martu nova galenska laboratorija, ali ono što je zapravo... U martu nova apoteka prva, jer izmeštamo galensku laboratoriju u prostor koji će biti za galensku laboratoriju u Žarkovu negde sredinom ove godine. Sredinom ove godine. I ali ono što je zapravo najznačajnije i što je poenta čitavog ovog vašeg rada, svih ovih godina, generalno pričamo o instituciji koja se zove Apoteka Beograd, to je da ste dobili nagradu za kvalitet u svim kategorijama. I to je zaista vrlo važno pomenuti, jako je bitno prvo za nas kao građane koji dolazimo i vaše korisnike, naravno, na šalter apoteka, ali pretpostavljam da je jako važno kao satisfakcija za sav uložen trud i rad koji vi na čelu ove kuće zajedno sa vašim kolegama pružate svim zdravstvenim osiguranicima i onima koji nisu pacijenti, ali i onima koji jesu. Tako je, apotekarski sektor i Apoteka Beograd je jedan vrlo složen, da kažem, mehanizam ili organizam, kako god hoćete. Mi imamo 9 sektora koji se bave određenim nivoima poslovanja kako bi ono što krajnji pacijent vidi, ta pružanje usluge u apoteci, bilo po svim parametrima zadovoljeno, od nabavke, znači prodaje na kraju, marketinga, redovnog snabdevanja, kroz sektor za snabdevanje, sektora za financije, pravne poslove i kadrovske i tako dalje. Znači, kroz sve te aktivnosti koje je ocenjivao FQC, Fond za kulturu kvalitete i izvrsnost, a koji od 1995. godine ocenjuje i daje nagrade Oskara kvaliteta za kvalitet u kategorijama u kojima smo i mi učestvili. Jedna kategorija je javni sektor, gde je Apoteka Beograd dobila, dakle, kao apsolutni šampion Oskara kvaliteta. To upravo i vidimo. To je, tako je, Oskar kvaliteta i plakata koju smo dobili, koja praktično nama predstavlja podsticaj za budući rad i koja označava to da smo mi po svim kategorijama uspeli da prikažemo naš sistem koji je definisan kao politika integrisanog menadžment sistema, koji se kroz standarde kvaliteta, MS-a, zatim standarde zaštite životne sredine i bezbednosti zdravlja na radu, sprovodi kroz poslovnik koji mi imamo, a taj poslovnik uključuje strateške ciljeve koje smo mi definisali, gde je važan strateški cilj poštovanje zakonske regulative na prvom mestu, a zatim obezbeđivanje zadovoljstva naših zaposlenih, zatim obezbeđivanje, naravno, zadovoljstva korisnika usluga, to bi trebalo staviti svakako na prvo mesto, i naravno obezbeđivanje profita, što nije zanemarljivo, a to će vrlo jasno biti kad kažem da apotekarske ustanove same ostvaruju prihode za svoje poslovanje, tako da mi nismo na budžetu državnom. Mi zarađujemo, imamo sopstvene prihode, ali smo u kategoriji korisnika budžeta upravo zbog sredstava koja iz RFZO kase fonda se refundiraju nama za izdate lekove i za maržu koja je definisana, znači, tačno ugovorom koji sa fondom potpisujemo. Evo, ja bih samo pred krajem emisije, već polako stižemo do kraja, da uključim i profesorku Bumbaširević, koja mi je rekla pred početak ove emisije, kad sam joj rekla da ćete i vi doći, i onda smo pričale o tom značaju i toj povezanosti zapravo farmacije i medicine. Jedno drugo potencira, jedno bez drugog ne može, niti bi oni znali kako da leče da nije farmaceutskih kompanija, a ni farmaceuti ne bi imali na koji način, naravno, da rade klinička istraživanja i neke druge stvari kada su u pitanju lekovi, ne bismo imali te liste lekovi, ne bismo jedva čekali te neke moderne terapije, da su negde, profesorka, ako sam vas dobro razumela, u nekim zemljama, naravno, koje nisu Srbija, postoje bolnice u kojima čak na odeljenju, ne u bolničkim apotekama, nego na odeljenju postoje farmaceuti. I tamo da je farmaceut postoji, rekli ste mi da se čak po nekim istraživanjima pokazalo da je uspešnost lečenja, jeste bolji ishod lečenja. Jeste, i sad se insistira se u tim sredinama, naravno, ali to su klinike tipa Mayo klinike, Cleveland klinike i tako dalje, znači vrh vrhova. Insistira se da u timove, pošto mi sad svi lečimo, u stvari timski, multidisciplinarno, budu uključeni i farmaceuti. Međutim, ja bih htjela jednu stvar da kažem. Mi smo pričali o medicini, pa smo pričali o farmaciji, pa smo nas dve pričale o terapijskom prozoru koji je 3-4,5 sata ili ne znam sat. Ogromno mesto u zdravlju ljudi imaju mediji. I u stvari emisije ovog tipa koje služe prosvećivanju su izuzetno značajna. Kampanje koje su sprovođene kad je uvođena terapija trombolitička u lečenje moždanog udara, onda se jednog trenutka shvatilo da pacijenti uopšte ne znaju šta je moždani udar, i onda, naravno, Sjedinjene američke države su krenule, Kanada su krenule u strahovite medijske kampanje. I od neznanja za terapijski prozor koji je išao, da se u početku, recimo, javljalo 5% ljudi koji su znali šta je moždani udar, sa uključivanjem medija se taj procenat prepoznavanja moždanog udara popeo na 37, 45, 50%. Isključivo putem medija. Znači, ja lično mislim da u našoj sredini generalno uzev postoji izuzetno mala zainteresovanost za pravo zdravstveno prosvećivanje, ne za senzacionalističku medicinu koju ćete vi čuti odmah na vestima kada se nešto senzacionalno desi. Ali da nešto naučimo, to je teško. I ja uvek kažem, kada sam sticajem okolnosti bila u Sjedinjenim američkim državama, pa gledate jutarnji program. I tu vam neki njihov poznati stariji gospodin koji je spiker sa poznatom spikerkom koji godinama rade taj jutarnji program, kreću program ovako. Koliki ti je jutros bio arterijski pritisak? Ona kaže svoju vrednost, on kaže svoju. I sada diskutuju koji je normalni pritisak. I za to jutro to je to. Znači, pola Amerike koji sluša taj jutarnji program na, ne znam, CBS-u ili već ne znam kome, je primilo poruku šta je normalan arterijski pritisak i da treba da se izmeri. Dakle, to su mali segmenti, ali izuzetno uspešni segmenti za zdravlje stanovništva.